bokse aj. Hvala Bogu da svake godine ima dosta ode na kupalištu koji prijavaju, čestitam pobedniku Fići, ali čestitam naravno i svima vama koji ste i kročili u vodu za sve nas. Nadam se da ćemo i nadalje organizovati ovako uspešno. Hvala sportskom centru, hvala svima, želim vam puno zdravlja, puno veselja i sutra veliku slavu ko slavi, čestitam Svetog Jovana. Hvala.